Opa, šta je ovo? Sad ću da priđem bliže. Tako mala žvaka. A šta ima Britney? A kod mene srednje pakovanje? Što? Nemoguće. Ovo je ogromno pakovanje žvake. Blago meni. Hej, tu sam. Ja počinjem. Hajde da vidimo što sam dobio. Izgleda dobro. Sad ću probati. O, da. Jako ukusno. Žvaka je super. Tako se dobro rasteže. Sjajno. Cool. Gledajte šta mogu. Bobby, tako si smešan. Dobro, neću više. Britney, hajde, sad ti. Kreni. A, da, tačno. Jedva čekam da probam svoju žvaku. Koliko je ima? Jesi vidio, Bobby? Moja žvaka je 10 puta veća od tvoje. Čekaj, šta? Ne diraj moju žvaku. Kako smiješ? Ne pipaj. O, ne, odletele. O, šta se dešava? O, tačno, pravila sam testeninu. Kakve lepe rozne špagete. Umorila sam se. Čekajte, zar sam pravila roze testo? Dobro, uzmite to, deco. Hej, to je moje. Daj vamo. Nudle od žvake. Šta može biti bolje? Sad ću da probam. Kako ukusno i slatko. Božanstveno, mnogo mi se sviđa. Hoću da pojedem još. Da, ovo je top. A sad ću naduvati balon. Gledajte, bit će veliki. I eto! Ogo, kakav ogroman! Ja ću ga probušiti, bit će smešno. Šta? Ne, Bobby, šta si uradio? O ne, kako da skinem? Bobby, ljuta sam na tebe. Drugari, prestanite da se svađate. Bolje pogledajte kako ja jedem svoju ogromnu žvaku. Da, bili ste u pravu, ona je zaista sjajna. Da, ona je baš onakva kakvu sam zamišljao. Oduševljen sam. Ne mogu da verujem da mogu sam sve ovo da pojedem. Wow. A šta je ostalo na dnu? Da vidimo. O, mali komadić. I njega ću pojesti. A sad će biti balon. On je prevelik. Tome, stani. Ne, opet sam sva u žvaci. Joj, kakva mala čokolada. Tužno. O, Britney. Da, kod mene je srednja čokolada. Što? A Tom opet ima najviše sreće? Da, ja imam najveću čokoladu. Hej, nemojte mi zavideti. Hajde, Bobby, ti počinješ. Dobro. Joj, čokoladica je tako mala. Sad ću je pincetom podeliti na trakice. Odlično. Sve stavljam na tiganj. I dodajem šarene konfete. Evo ih, gledajte. Sad ću uzeti malo i sipati u tiganj. I probat ću malo. Slatko. A sad mi treba mala peć. Zapalit ću je. Evo šibica. Vatra. Da. O, gledajte, uspelo je. I stavljam tiganj unutra. Wow, Bobby, kakav neverovatan miris. Jel da? Dobro, mislim da je dovoljno. Hajde da vidimo šta je ispalo. Wow, ovo je super čokoladni kolač. Odseći ću pače. Kako primamljivo. O, to je stvarno ukusno. Napravio sam mini čokoladni kolač. I cool. To je sve. Sad ja? Super. Jedva čekam da probam. Ja obožavam čokoladu. Ona je jako ukusna.
čokoladnu. I ja bih hteo da probam. O, ideja. Sad ću se presvući u mađioničara. Pokazat ću Britney trik. Yes. Britney, posveti mi malo pažnje. Dočarao sam ti ružu, izvoli. A sada trik sa tvojom čokoladicom. Gledaj pažljivo. Dešava se magija. I tvoja čokolada je nestala. Cool, a hoćeš li mi je vratiti? Izvini, ali mađioničari ne otkrivaju svoje tajne. Ćao. Wow, jesi vidio tome kako je super Bobby nestao? Čekaj, nešto sam pogrešno shvatila. Šta? Bobby? Prevario si me? Jedeš moju čokoladu ispod stola? Ti si prevarant, a ne mađioničar? Šta je tome? Mogu li sad ja? Super! Probat ću svoju čokoladu. Bobby, na mene ne rade tvoje fore, beži! Dakle, probat ću komadić. Tako ukusno. Fantastično. Nikad nisam mislio da ću nekad jesti toliko čokolade. O, blago meni. Ja baš bih voljela da sam na tom mestu. Ovo je najbolji dan u mom životu. Mogu da jedem čokoladu do kraja života. Nikad mi neće dosaditi. Jao, loše mi je. Izvinite. Super, domovu čokoladu možemo uzeti. O da, tako lijepa. Cool. A ja? Britney, beži! Neću nikome dati. Ajoj. Što? Kakva mala porcija sladoleda. Je li za neku bubu? O, Britney. Da, kod mene je srednje kante sladoleda. Super. Bobby? Da, konačno mi se posrećilo. Ja sam dobio ogromnu porciju. Tome, jadan ti. Hajde, počni. Dobro. I kako ovo da pojedem? Mogu da ti pozajmim lutkinu kašiku? O, hvala. Sad ću da probam. Da, veličina je prava. O, i ukus je dobar. Sviđa mi se. Mala kašika savršeno pristaje. Što se smete? Smejemo se kako veliki momak jede lutkinom kašikom. O, shvatio sam, ne treba mi kašika. Poješću sladoled ovako. Super. Zagrcnuo sam se. Ne mogu da dišem. Šta? A da, moramo mu pomoći. Hajde. On diše super. Okej. A drago mi je. Sad je moj red da probam sladoled. Idemo. Ja imam običnu kašiku. Odmah ću probati. O, kako ukusno. I hladno. O, joj. Ali, tako je teško prestati jesti sladoled. Preukusan je. Britney, pomoći ću ti. Imam šal i kapu koja mi je splela baka. Zagrećete. Eto, jel ti sad bolje? Da, hvala, Bobby. Stvarno mi je toplije. Joj. O ne, Britney se ipak smrzla. Tome moramo ih hitno spasiti. Dobro, imam ideju. Evo ga, Fen. Sad ću je zagrijati. Rastopit ćemo je sladoled. Da, tako je. Napravio sam odličan topli mlečni koktel. A sad ću dati Britney da proba. Brzo pi. O, pomaže. O, ovo je tako ukusno. Čak i bolje od sladoleda. Hvala tome. A Bobby, sad ti kreni. Super. Upravo sam našao ogromnu kašiku. Probat ću malo. Da, super. Uzet ću još. Kašika se zaglavila. Ne može da se izvadi. Dobro, stavit ću to na sto. Uspelo je. O, tu je još jedna kugla sladoleda. Imam ideju. Napravit ću Sneška Belića od sladoleda. Treba samo uzeti oči. Gledajte, jel mi dobro stoji? Dakle, stavljam oči
I šargarepu. A sad mi daj šal i kapu. Aha, stavit ću to na svog Sneška. Odlično. Gotovo. Wow, super! Što je, zašto ste tužni? O, ne. Moj Sneško. Otopio se. Katastrofa. Bobby, baš mi je žao. Joj, kod mene je mala flaša kole. Tako je slatka. Čekajte. Super, kod mene je srednja flaša. A kod Toma? Da, ja imam ogromnu flašu. To je to. Hoću da probam. Hej, Tome, a možeš da mi daš svoju veliku flašu, molim te? Ne menjam se. Tome, a za pare? Neću. Okej. Tome, a za super blaster? Šta kažeš? Ne, to je moja konačna odluka. Britney, dosta više, neću ti dati svoju kolu. Mogao si odmah reći nešto, vičeš. A, dobro, sad ću probati svoju. Otvorit ću je. To će biti ukusno. Sipam u usta. O, kako slatko. Baš mi se sviđa. Šteta što sam tako brzo sve popila. Sad ja, da, jedva čekam da probam. Otvaram i pijem. Ukusno. Imam ideju. Sipat ću unutra med. Dakle, stavljam levak u flašu. Bobby, šta to radiš? Britney, sad ćeš vidjeti. Našao sam ovaj recept na TikToku. A tamo nikad ne savjetuju loše. Dakle, sipam sav med u kolu. Ne štedim. Da. A sada zatvaram i jako tresem. A sada treba to ohladiti. I izaći ću napolje. Kako je hladno. Smrzao sam se. Dobro, uspeo sam. Sada mogu probati. Izgleda super. Da, divno. Hoću da pojedem sve do kraja. Oj, Tome, si vidio? To je super. Cool. To je bilo baš dobro. Tome, sad si ti. Da, već sam našao ogromnu slamčicu. Evo je. Sad ću popiti svu svoju kolu. Bobby, hajde da zamolimo Toma da podeli. Tome, hoćeš nam sipati malo? Ozbiljno? Rekao sam da ne delim. Bežite. Sve ću popiti sam. Kako je bezobrazan. Da li će stvarno popiti sve sam? Htjela sam samo čašu kole. Obožavam kolu. Ostalo još malo. Sve sam popio. Gasovi u stomaku hoće napolje. Izvinite, drugari. Ljudi, vaša lica. Šta je sa njima? O, ne! Mi smo u šljokicama, sve zbog Toma. Pazi se, platit ćeš za ovo. Stani,